malo, dakle, vi ste Kristine i Tijane, jel tako, rođene Katarine sestre. Sve ste jako lepe, jako ličite. Reci mi nešto vašom odrastanju, jeste li bile bliske? Da, i dalje smo jako bliske. Da. Jako bliski, da. Evo gore, znači rođene sestre. Kažite mi, kakva je euforija danas sa toku svadbe u 10 sestre? Svi smo uzbuđeni već par dana. Već par dana. Meseci. Spremanje mesecima. Lepo, recite mi, kakva je kača bila danas? Je li imala tremu? Kića bolje zna. Jeste, imala je tremu i ono, nije bilo baš sve jedno. Od sreće, naravno. Pa naravno, koliko su trajale pripreme za svadbu? Pa kažem ti mesecima, ali poslednjih mesec dana najviše. Za venčanicu se brzo odlučila? Jeste, ja sam bila na prvoj probi. Ti si pomogla? Za jednu venčanicu da, za drugu se sama odlučila. Ali vidjela je sliku brzo, i od mene kada je tamo. Ona zna šta hoće, zna šta neće, tako da se brzo odlučila. Znala je tako šta žela. Znači da će jednu venčanicu nositi ovdje u crkvi, a pretpostavljam drugu na... Za tortu. Da. U restoranu. Kako je najemotivnije? Koja je zapakljena? Sviđa. Iako ne liči da je takva, ona je... Moj zetija. I zetija. A Darko je bio najemotivniji. E, kakve zete su zadovoljne? Zadovoljne bile... 14 godina, kad nije bilo... Da, znamo ga jako dugo, tako da nije ništa novo. Ja Darka poznajem i pre Katarine, ja sam ih upoznala i nema šta. Čekali smo potajno tako nešto. Jel si rekla ti si krivac ove svadbe? Eto, ispostavilo se tako, rekla sam ne, ali... A jesi slučila onda kad ste tek upoznali pre koliko godina bilo? Jako, da. Pa nekako smo svi ovih godina, ono... Uvijek je on tu bio negde. To je bila neka ona platonska ljubav, ali ajde kao, nije ništa. Međutim, ovo, eto, ispostavilo se da prava ljubav definitivno i pobeđuje na kraju. A recite, kako se vas sve danas osjećate kad vidite ovolike medije, ovolika pažnja? To je nam, okej. Ne, mi šalimo se. Navikli smo na kameru. Na scenu, na kameru. Na scen. Mi sve tri smo igrale folklor i često smo na sceni. Snimale smo. I očekivale smo. A i na televiziji smo bile često. Pošto jel te naš zet je popularan koliko jeste. Posebno, od kako je skačom. Da. Ja moram da pitam, imao sam priliku s vama da pričam. Rekli ste, mama onako beže od kamera. Kako je mama reagovala? Iznenadila nas je. Iznenađujuće je lepo. S obzirom da nije želela to, ali mama je... žena učena i zna da priča lepo, tako da nije nas iznadila što se toga tiče, ali bilo...